naša priča dana, kako toplotni talas utiče na sveukupno psihofizičko zdravlje. O ovome razgovaram sa našom redovnom gošćom, Miljom Poparom Živić, psihoterapeutkinjom. Dobro jutro, hvala što si tu, Milja. Dobro jutro. Sad, nismo slučajno izabrale ovu temu vezanu za ove vrele dane i psihofizičko zdravlje, s obzirom na to da vremenske prilike ili neprilike, kako ih zovemo, mogu uticati i na zdrave ljude, ali i pogotovo na ljude sa nekim hroničnim oboljenjima ili psihosomatskim tegobama. Hajde da krenemo od toga. Dakle, najpre, kako vremenske prilike, konkretno sada ovaj toplotni talas, može uticati na psihofizičko zdravlje, možda prvo kod zdravog čoveka? Pa najpre, ranije se smatralo da nema toliko uticaja na zdravlje, međutim, pošto se i klima promenila, naročito u predelima gde ljudi na to nisu navikli, dolazi do ovih zaista ekstremnih temperatura, pre svega ekstremnih vrućina, postoje i nauka koja se sada bavi time, to je biometeorologija. I ona isto, postoje istraživanja i podaci, naravno statistika je ozbiljna, vezana za probleme koji se javljaju, koji su povećani u vreme, naročito visokih temperatura. Što se tiče hroničnih bolesnika i uopšte ljudi koji uzimaju bilo koju vrstu terapije, ne mislim tu samo na mentalne bolesti, u vreme kada su izražene velike vrućine, telo je opterećeno dodatno i naravno da mora da se poštuje terapija i moraju da se preduzmu možda i neke ozbiljnije mere zaštite organizma, pre svega od izloženosti toplote, jer toplota, kao što znamo, jako može da utiče na celokupan organizam, ne samo na mentalno zdravlje. Kada govorimo o mentalnom zdravlju i ljudima koji već pate od anksioznosti, depresije, bilo kojih psihosomatskih tegoba, da ne idemo na teža oboljenja poput šizofrenije, bipolarnog poremećaja, stići ćemo možda i do toga, ali da idemo korak po korak, koji su to simptomi, kako ove vremenske prilike mogu da utiču na njih i šta bi tu trebalo preduzeti? A inače, vrućina, kao što znamo, smanjuje motivaciju, utiče da imamo neko letargično raspoloženje. Prosto naše žlezde reaguju drugačije, naši hormoni reaguju drugačije, jer se telo nalazi u dodatnom stresu, jer je opterećeno, da kažemo, dodatnim hlađenjem. E sada, kad uzimate lekove, naročito lekove, recimo, za smirenje, anksiolitike, antipsihotike, postoji veća mogućnost da vi dobijete i toplotni udar, jer prosto neki centri u mozgu koji prepoznaju, to jest koji služe za hlađenje organizma, smanjena je mogućnost i prepoznavanja, tako da telo prepozna tu vrstu toplote. Tako da ljudi koji su pate od ozbiljnih psihoza, mora da se povede računa o njihovoj zaštiti i trebalo bi da budu u klimatizovanim prostorijama, ohlađenim prostorijama za vreme ovih velikih vrućina. Naravno, povećana je i agresivnost, povećana je razdražljivost, ljudi ne mogu da spavaju, naročito kada je jako vruće noću, čak i sa klima uređajima ne mogu da spavaju, tako da uopšte telo celokupno je izloženo većem stresu nego inače. Većem stresu. I sad, postoje ljudi koji imaju određene terapije, ali upravo na ovim visokim temperaturama im se događa da bilo lekovi za smirenje, bilo lekovi za anksioznosti koji god da su prepisani, a naročito oni koji utiču upravo na smirenje, dakle, utiču loše na ljude s obzirom na to da se ljudi žali da im padne pritisak i da ne mogu da dođu sebi, da se osjećaju po ceo dan omamljeno. Šta tu preduzeti? Onda neki ljudi se opredeljuju na prekid terapije. Da li je to dobro ili nije? I kako bi mogli da... U svakom slučaju ne bi trebala da se prekida terapija ili naravno savjetovati se sa lekarom možda o promjeni neke doze. Međutim, u ovakvim situacijama, naravno kad je telo, kažem, izloženo dodatnim rizicima i dodatnom iscrpljivanju, generalno vama se i više spava i razdražljiviji ste i telo nije u mogućnosti, prosto luči se znoj, jel tako, može da se desi, ajde, natriju može lako da se nadoknadi ili kad krene da fali kalijum, litijum i tako dalje, a mnogi lekovi utiču na ne štede kalijum, naročito i neki diuretici, neki lekovi za pritisak i tako. Tako da u svakom slučaju treba konsultovati lekara,
A ako vi sad, naravno, nemate vremena da odete kod svog lekara, trebalo bi u svakom slučaju da preuzmete neke mere predostrožnosti koje se opet tiču, kažem, bitno je čime se ljudi bave. Ako se ljudi bave nekim zanimanjima koje su recimo na polju, pošto ovakvo vreme, kada je temperatura dostigne neki 38 ili 40 stepeni, ako se sad to malo promenilo, trebalo bi realno da se uvede vanredno stanje. Tako da se obustave neki radovi, naročito javni radovi na ulicama i tako dalje. Međutim, vi kada dođe do nekih ekscesa, kvarova, evo kao što smo malo pre čuli, vi morate na terenu da imate ljude koji su takođe negde možda na nekim terapijama. Tako da u svakom slučaju treba se rashlađivati, hidrirati, više odmarati, znači praviti neke pauze u radu i tako, truditi se da se opustimo što više da bi smanjili uopšte tenziju i da bi telo se umirilo što više. Šta može prouzrokovati nagli prekid terapije? Nagli prekid terapije može prouzrokovati svašta, zavisi u koju terapiju pijete. Ako pijete terapiju za srce, pritisak može da dođe i do smrtnog ishoda. Ako ste na dijalizi, neko vam ukrši terapija. Što se tiče psihijatrijskih bolesnika, antidepresivi, na primjer, obično imaju kumulativni efekat. Pa i kada prestanete da ih uzimate, oni neko vreme deluju na vas, ali postoji način na koji se lekovi dozdiraju, način na koji se spuštate sa lekove i tako dalje. Tako da u svakom slučaju nikako ne treba sami da odlučujete da li ćete da prestanete terapiju ili nećete. Nijedno, mislim. Kako alkohol i psihoaktivne supstance deluju tokom ovih vrelih dana i na zdrave ljude, to pitam sada posebno za zdrave ljude, a pretpostavljam da ljudi koji su na lekovima ne konzumiraju. A ono što je inače karakteristično za vreme vrućina jeste da to su podaci i statistike recimo iz urgentnih centara i tako širom sveta, jeste da je opšte povećana neka agresija. Pošto ljudi, naravno, nervozniji su, napetiji su kada dođe do visokih temperatura i dolazi do veće konzumacije i alkohola i psihoaktivnih supstanci. Prosto, leto je pa ljudi se i više kreću i tako. Međutim, organizam nije u stanju, prvo je dehidriran samim tim, alkohol inače izaziva veliku dehidrataciju, zatim normalno je da se u ekstremnim uslovima kao što je vrućina lakše i napijete. Konzumiranje raznih psihoaktivnih supstanci također dovodi do agresije i do problematičnog ponašanja. Tako da u svakom slučaju podaci koji govore statistički uopšte o agresivnosti, agresivnost je pojačana naročito kad je izražena vlaga i visoka temperatura. Tako da vi u zemljama koje su u takvim klimama, recimo u Indiji, imate izraženiju stopu nasilja i određenih vrsta krivičnih dela koja se dešavaju upravo zbog ovih klimatskih uticaja. E, kada smo već kod klimatskih uticaja i vremenskih prilika, sada govorimo naravno o visokim temperaturama i vrućinama, šta one izazivaju, što smo upravo čuli, a šta s druge strane izazivaju vremenske prilike poput konstantne kiše, oblačnog vremena, hladnoće, dakle, postoje zemlje u kojima je jeste, pa visoka mi znamo stopa da klime oblikuju i mentalitete. Mislim, to je poznato. Sigurno ljudi sa severa nemaju isti mentalitet, iste navike, isti temperament kao ljudi sa juga. Međutim, Holanđani su skoro radili to neko istraživanje. Ranije smo se svi radovali negde tom letu, jer znamo da sunce i prirodni ciklus sunca, jel tako, i sunčeva svetlost utiče na raspoloženje, utiče na sintezu vitamina D, koji je jako koristan za naše zdravlje. Međutim, ustanovljeno je da u ovim ekstremnim klimatskim situacijama, što se zadnjih 10 godina dešava, da ljudi više ne tako željno i ne iščekuju leto. Ustanovljeno je da im više prija neka zima. Međutim, naravno, smanjena sunčeva svetlost utiče i na neku smanjenu aktivnost i činjenica je da su skandinavske zemlje poznate po tome da smatra se da je to između ostalog i zbog manjka sunčeve svetlosti, je li tako, da su ljudi izloženi nekim depresijama koje su više sezonskog karaktera i da su u većem riziku od samoubistva. Međutim, najnovije statistike ovih zadnjih 10 godina, kao što kažem, kaže se da je situacija prilično promenjena. Ljudi u tim zemljama sad imaju kvalitetniji, organizovaniji život i tamo se klima promenila, više nije surova kao ranije. Tako da se situacija menja. Ipak su gore ove vrućine i vlage po zdravlje,
nego zima, gde vi možete ipak nekako da se organizujete i da, ovaj, naravno, ne pričam sad o ekstremnim zimama sa nekim minus 30 ili ne znam, mi se ovde ni ne sećamo skoro nekog minusa, jel tako? Da, otišli smo mnogo u plus. Jeste, tako da ovaj, ljudi, ono što mogu da preduzmu u svakom slučaju, jeste da se trude da stvarno umire svoj organizam, da shvate situaciju, da nije šala. To govorim, dosta tinejdžera recimo dođe u tu situaciju, odu na neke bazene, budu ceo dan, naročito devojčice koje imaju i cikluse i hormonske probleme, jer sami znamo da i hipofiza luči hormone, jel tako, koji utiču na koje inače utiče vrućina i organizam je izložen dodatnom stresu. Znači, naročito za decu je važno, kažem, ceo dan provedu u nekom bazenu, da se redovno hidriraju, da uzimaju, ne znam, i neko voće i nešto slano, da ne bi prosto došlo do tih nesvestica, dehidratacije i tako dalje. A naravno, psihički bolesnici, dodatni oprezi, slušanje, jel tako, saveta lekara i, mislim, oni inače žive povučenim životom, ljudi koji su ozbiljno hronično bolesni, naročito od psihičkih bolesti, ali je bitno da članovi porodice znaju da je neophodno da se prostorije gde oni žive proluftiraju, ohlade i da se prosto njihov organizam dodatno umiri. Šta znači kada neko kaže ja sam meteoropata, a neko kaže to ne postoji. Dakle, zašto vremenske prilike na nekoga utiču, a na nekoga ne? Pa kažem, to sam ja skoro relativno saznala, pošto ja to jesam i onda smatram da postoji sad ta nauka koja se zove biometeorologija, koja stvarno postoji istraživanja, recimo vezana za, znamo za reumu, to su još bake govorile, ili tako, kada će kiša ili nešto da vas bole kosti, mišići i tako dalje. Činjenica je da postoji uticaj, naročito vlažnost vazduha, atmosferski pritisak utiče na stanje organizma, a da ne govorimo o vrućinama, o ekstremnim hladnoćama, znači prosto fiziologija organizmu se menja. Nećete se isto osjećati ako se znojite preterano i telo se trudi da se ohladite i ako ste recimo na 20, nekih idealnih, kako kažu, 23 stepena. Tako da sigurno da utiče. A zašto na neke ljude uopšte ne utiče vreme? E pa sada, svačiji organizam je drugačiji. Naravno, iz godinama, mi kad smo bili mali, ja se ne sećam da mi je palo na pamet, da razmišljam uopšte o tome. Ali iz godinama, naravno, aerozagađenjem, smanjenjem, menjanjem i stila života, mi sada više ne provodimo ni toliko vremena u prirodi, jel tako? Drugo, mi nemamo ovde zelenih površina. Zapravo, jedan od načina rešavanja ovih problema, to sa tim se slažu svi, jeste ozelenjavanje, naročito urbanih gradskih sredina. Tako da jedan takav stil života može zaista da utiče na kvalitet. Na kvalitet istoga. Jeste. Kada govorimo o bilo kojoj bolesti, mi se trudimo da pričamo o prevenciji. Ako bismo pričali o prevenciji psihičkih oboljenja i ovih tegoba o kojima mi ovde sada govorimo, šta bi ona značila i šta bi podrazumevala mentalna higijena zdravog čoveka? Pa pre svega, jako je važna prevencija. Moram da naglasim da kod nekih bolesti ipak genetika igra presudan faktor, ali to je zaista u nekom malom procentu, naročito kod psihijatrijskih bolesti. Jeste. Ali u suštini, mi svi treba da se trudimo da imamo neke podržavajuće odnose, jer ono što je primećeno da pored nekih otežavajućih životnih okolnosti, borbe za egzistenciju i tako dalje, što naravno donosi stres, ono što jako doprinosi psihičkom zdravlju jesu odnosi sa bliskim osobama koji su adekvatni. Naravno, ako vi dođete u situaciju da se osjećate loše, bilo bi bolje da potražite pomoć ili da pokušate da počnete da rešavate svoje probleme, jer ono što prvo strada kod mentalnih bolesti jeste upravo taj socijalni moment, a to je čoveku jako važno. Znači, prvo strada volja, pa onda stradaju odnosi. I onda dolazi do tog nerazumevanja, onda dolazi do problema i onda se bolest samo pogoršava. Znači, ono što je najvažnije jeste da, pored toga da negujemo zdrave stilove života, da negujemo pre svega tople, zdrave, podržavajuće odnose, bar sa prijateljima i sa porodicom. Da se tu potrudimo, ali ako na poslu uvek nemamo mogućnosti za takve stvari, ono što svakoj osobi
prija jeste prijateljski odnos, ali zaista prijateljski odnos prema drugom čoveku. Šta bi još podrazumevala mentalna higijena? Sve uslove da se živi zdravim životom. Znači da se neguju obrasci ponašanja koji podrazumevaju normalne odnose. Kad kažem normalno, sad više niko ne zna šta je normalno. Ali u suštini svi znamo šta nam prija. Znači da imamo određene ritmove i spavanja, da se hranimo na određeni način, da konzumiramo. Znači prosto jedan zdrav stil života koji podrazumeva redovnu ishranu, redovno odmaranje, redovno bavljanje sportom, druženje, odlaženje u prirodu, znači sve ono što su nas učili kad smo bili mali, ali tako što smo zaboravili usput. Što smo zaboravili usput. Da. Da li vama ovih dana, Miljo, dolaze upravo pacijenti na ovu temu o kojoj smo mi danas govorili? Na temu vezanu za meteorologiju i za vrućine? Pa ne, u suštini takvi pacijenti se više javljaju hitnim službama, tako da naravno da se svi žale, ali ne. Ali da li primećujete kod... Ja primećujem generalno kod ljudi da je nervoza, recimo u saobraćaju, evo juče sam čula za dva samoubistva. Mislim, dešava se prosto ljudima, se pogoršava stanje u svakom slučaju po ovako ekstremnim temperaturama, da. I negde, evo, nakon... možemo da kažemo, pa s jedne strane kratkog, s druge duži period nakon korone. Mi smo govorili dosta o tome koliko nas je to sve kao društvo u celini promenilo i koliko je pogotovo uticalo na naše mentalno zdravlje. Šta sa ove distance kažete? Pa kažem da ljudi nisu dobro. Da se ljudi trude, da su se ljudi otuđili, da je sve manje kontakata, da se ljudi sve manje viđaju. Mnogi su se posvetili sebi, i u tom preteranom posvećivanju sebi nema vremena za druge, znači prosto smanjila se komunikacija među ljudima. A koji je osnovni razlog za razdor porodice? Pa to je sada mnogo teško pitanje. Razni su razlozi za razlog porodice. Između ostalog, neslaganje, loši socijalni uslovi, siromaštvo, nepodržavajuća sredina. Ali ako uzmemo obzir da je sve to već postojalo i u prošlosti, a da se danas događa, pa danas su ljudi manje spremni možda da trpe neke stvari, manje su koncentrisani na porodične vrednosti, manje se insistira na tome da treba uopšte da se ima porodica. Tako da, mislim, ovo je posebna tema, ozbiljna tema. Porodica je prosto pretrpela jednu tranziciju i vidjet ćemo šta će da bude. Ne mora da znači da će to uopšte biti tako loš. Jer možda te neke sada savremene porodice neguju neke druge stilove života koje su u ovom našem savremenom svetu možda primerenije i prilagođenije uslovima našeg života. Mi sad to ne znam, više nemamo mnogoljudne porodice na selu gde su se deca rađala da bi radila, jel tako, pomagala, čuvala stoku, gde je porodica bila jedna vrsta zadruge. To više ne postoji. Mislim, možda negde na svetu, ali trend nije taj. Tako da je to jedna posebna ozbiljna tema. I ovo će nam biti tema za naredno gostovanje, a pričat ćemo i o rodnoj ravnopravnosti. Šta se sve promenilo? Šta bi sve trebalo da prihvatimo? I kako prihvatamo, da li zaista prihvatamo sve ono što dolazi, sve novotarije modernog društva? Mnogo ti hvala. Hvala vam. Milja Popara Živić, psihoterapeut, bila sa nama. Hvala.